Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan zadatak gde je potrebno da se nađe ostatak deljenja polinoma koristeći Bezuov stav. Dakle, kada mi imamo neki polinom p od x, pa kada ga delimo sa nekim drugim polinomom x minus a, dobit će se neki količnik, označit ćemo ga sa q i dobit će se neki ostatak, označit ćemo ga sa r. Ono što nam kazuje Bezuov stav je da ako uzmemo ovaj naš polinom koji delimo i nađemo njegovu vrednost u tački A, vrednost tog polinoma u tački A će biti jednaka tom ostatku. Dakle, bukvalno ovde ako želimo da dobijemo ostatak, potrebno je da uvrstimo u ovaj polinom P od X umesto X-a A. Kod nas, dakle, u ovom slučaju imamo da je ovo x minus a, potrebno je da nađemo čemu je jednako a. To ćemo naći tako što rešimo ovu jednačinu x plus 2 jednako nuli. Dakle, ovo izjednačimo sa nulom, prebacimo dvojku sa desne strane, to će biti minus 2, dakle x jednako nula minus 2, odnosno x jednako minus 2. Tako da ćemo tu vrednost x jednako minus 2 da uvrstimo u naš polinom, dakle tražimo polinom od minus 2, dakle svuda ovde gde vidimo x ubacivat ćemo minus 2. Dakle imat ćemo 3 puta minus 2 na 6, minus 2 puta u zagradi minus 2 na 5, plus minus 2 na 3, minus 4 puta minus 2 i minus 1. To je dalje jednako 3 puta minus 2 na 6, to je kao da 6 puta množite minus 2 sa samim sobom. Mene mrzi ovo sve da pišem, ali ajde ispisat ćemo. Znači imamo 6 minusa, znak će biti plus pošto stepenujemo na paran stepen i kada ove dvojke sve istepenujemo dobit ćemo 64, dakle 2 puta 2 puta 2 puta 2 i tako dalje, to je 64. Minus 2 puta, ovde imamo minus 2 na 5, to je kao 5 dvojki da smo 5 minus dvojki da smo množili, dobit će se da je to rezultat minus 32. Onda imamo plus minus 2 na 3, to je minus 8. Imamo ovde minus 4 puta minus 2, to je plus 8. I na kraju minus 1. To je sada dalje jednako. 3 puta 64 je 192. Minus 2 puta minus 32 je plus 64. Plus minus 8 je minus 8. Onda imamo plus 8 i minus 1. Dakle, ovde skratimo minus 8 i plus 8 i dobijamo 192 plus 64 je 256 i minus 1, dakle, dobijamo da je 255. Dakle, vrednost polinoma u tački minus 2 je jednako vrednosti našeg ostatka, što znači da je naš ostatak jednak 255 i to je to što je bilo potrebno da se uradi u zadatku. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da ga lajkujete, se pretplatite na naš kanal i bacite pogled na naš kanal, imamo ogroman broj videa vezanih za Bezuov stav i za zadatke sličnog tipa. Pozdrav i sve najbolje!